Dobro jutro, sinergisti. Veliki pozdrav svima. Dobrodošli na još jedno jutarnje druženje. Moje ime je Nora Kalapet i ovoga jutra sam sa vama kao svakog radnog dana od 10 i 10. Zašto smo mi tu? Zašto se družimo i u drugoj sezoni? Tu smo da zajedno s osmom na licu sa pozitivnim energijama započnemo radne dane kako bi posle toga dan bio zaista lepši, uspešniji, pozitivniji. To ćemo činiti i danas i jako mi je drago što ste tu zajedno sa nama. Da li ste pripremili svoju kafu, vodu, sok, čaj? Ako niste, imate još par trenutaka to da uradite. Ja imam jednu moju divnu šoljicu koju sam dobila na poklon kada sam bila na letovanju. To mi je onako sad uspomena na to divno provedeno vreme. Hvala Svetlani na poklonu. Tako da moja kafa je spremna. Nadam se da ste vi spremni da možemo da počnemo ovo današnje druženje. Jako puno puta u komentarima u inboxu dobijam predloge, sugestije da bi voljeli da čujete i osobe koje nisu life coachevi, nisu treneri, ali da rade na sebi i želite da čujete na koji način su oni uspeli da pređu preko nekih stvari, na koji način, šta primenjuju, na koji način se njima promenio život, šta su oni radili. U ovoj drugoj sezoni trudit ću se da pozivam i vas, sinergiste, svi vi koji želite da učestvujete, da dođete, da ispričate svoje iskustva, na koji način vi radite na sebi, to možete da učestvujete. Činite. I danas upravo iz tog razloga je sa nama Miloš Obradović. Miloš, dobro jutro, dobro nam došao. On je jedan od naših gledalaca i bio je dovoljno hrabar da ovoga jutra bude tu sa nama. Ja sam ti zahvalna, Miloš, na tome što želiš da podeliš svoju priču. Dobro jutro, dobro nam došao. Kako si ovoga jutra? Jesi spreman za druženje sa svim sinergistima, a sada sa ove druge strane, strane kada ćeš nam ti malo pričati? Naravno, dobro jutro tebi Nora. Prelepa si božanstvena kao i svakog jutra, nema nekih velikih promjena što se tiče toga i to je nešto prelepo, velika pohvala na tome. S druge strane, hvala ti što si prihvatila da budem tvoj gost. Želao bih da pozdravim, vidim da su uglavnom dame na četu, ali ako ima i muškaraca naravno, nema diskriminacije, bar ovog jutra nema diskriminacije. A i nema uopšte, tako da ne bi trebalo da bude diskriminacije. Pozdravljam vas sve. Odlično sam kao i uvek. Kao i svakog jutra. Trudim se da budem odlično. To je sjajno. Ono što ja tebe prvo želim da zamolim, da mi se predstaviš, da kaže zapravo šta je to što ti radiš, kada je krenulo to tvoje mijenjanje sebe, kada si, koja je to bila tačka kada si odlučio da želim da počnem da radim na sebi, kada si počeo da se interesuje za ove stvari? Ja sam Miloš Obradović, mnogi me ne znaju, ali upoznaće me sada jer ovo je prilika i za upoznavanje. Znaju me iz četa sigurno sa svojim nekim komentarima, a moguće je da sam sa nekim od ovih ljudi prijatelj na svojoj Facebook stranici. Apsolvent sam na Fakultetu za poslovne studije i pravo, ekonomski smer. Pritom bavim se modelingom, bavim se čitanjem knjiga, eto, bavim se od skoro i proučavanjem pozitivne psihologije, bavim se uspostavljanjem međunarodne saradnje, bavim se širenjem interkulturalnosti i opšte kulturalnosti, volim da se družim, imam prijatelje iz mnogih profesija i nešto za početak. Koja je to bila tačka kada si ti odlučio da želiš da počneš da radiš na sebi? Da li se nešto desilo u tvom životu ili prosto si se samo zainteresovao za ove stvari? Šta je ono bilo prvo što si čuo i video iz ove oblasti? Prvo što sam čuo i video iz ove oblasti bila je ova sezona vaše emisije Sedam svetskih čuda. Tada sam se i priključio gledajući vašu emisiju i upoznavajući tebe i Biljanu. Oduševio sam se vašom pozitivnom energijom, vašom karizmom, vašim načinom prenošenja te energije na druge, vašim temama, vašim diskusijama i naravno komentarima ovih ljudi u četu koji su tu uvek da upotpune ovu našu situaciju i da naše druženje bude još lepše. Šta je ono što se hoće da... Šta je ono što si počeo da primenjuješ?
prvo? Šta je ono što si prvo počeo da radiš? Kada si pogledao te emisije, koja je tehnika, šta je ono što te prvo privuklo i šta je ono što radiš? Trenutak izvijek. A prvo sam počeo da primenjujem samo tu pozitivnu psihologiju, jer prvo sam posle na pretraživaču nalazio neke stvari o toj pozitivnoj psihologiji. Onda sam video da u suštini nisam tad počeo da primenjujem to. Ja se odavno već primenjujem te neke stvari, samo nisam bio svestan da te neke stvari spadaju u pozitivnu psihologiju. Tako da tad kad sam krenuo to da pretražujem, da se više interesujem, ja sam ustanovio i uverio se da su to neke stvari koje ja već praktikujem u svom životu i da spadaju u pozitivnu psihologiju. A kakvu promenu uočavaš kod sebe od kada si počeo da radiš na sebi? Recimo, ako uporediš sebe pre toga, pre nego što si počeo da radiš na sebi i sada, kakve promene možeš da uočiš? A velika je promena. Prvo, velika je promena iz tog razloga što sam ja rodom iz sela, a vi znate kakav je mentalitet na selu i kakve su mogućnosti na selu, a onda iz tog sela otišao sam u veći grad i znate kakve se promene dešavaju kada iz manje sredine odeš u veću sredinu i uglavnom te neke promene tad najbolje mogu da se uoče i najviše mogu da se vide nakon nekog vremena. Što se tiče moje promene, ja sam nakon osnovnog školovanja, nakon osmog razreda, upisao srednju, željenu srednju školu u Vrnjačkoj Banji, to je ugostiteljsko-turistička škola, smer turistički tehničar. Samim odlaskom u veći grad, razmišljao sam kako ću da se snađem, uvek postoje neke promene, kako ću da se odvojim od svoje kući, kako ću ja i dalje da idem kroz život, kako ću da se borim, koje društvo ću da imam, kako ću da uspostavljam kontakte. Međutim, svojom pozitivnošću i tom pozitivnom energijom sve mi se rešilo. Za veoma kratak period sve mi se rešilo jer pozitivni ljudi su našli mene. Takođe pozitivnog, mi smo na istim vibracijama krenuli da komuniciramo, da se družimo, da primenjujemo neka svoja iskustva, da stvaramo neke doživljaje i nikada mi nije bilo dosta. Konkretno što se tiče toga objasniću o čemu se radi. Ja kad sam upisao srednju školu, naravno još opet ponavljam da sam otišao u nepoznatu sredinu, upisujući srednju školu, željenu srednju školu, krenuo sam da kontaktiram sa mnogim osobama, da komuniciram, naša pozitivna energija se spojila i na samom konkursu za omladinski centar Vrnjačke Banje, centar koji se bavi omladinom, bavi se putovanjima, bavi se opštom kulturom, interkulturalnošću, to je ono što sam pomenuo, bavi se uspostavljanjem nekih promena kod omladine. Ja sam postao član omladinskog centra, za veoma kratko vreme, naravno svojom upornošću, krenuo sam da se družim, da komuniciram već sa drugim kolegama, kolegama iz drugih zemalja. Nakon nekog vremena dobio sam poziv iz Švajcarske da idem na 2 nedelje na opštu kulturu i kurs interkulturalnosti preko omladinskog centra, gde sam bio jedan od predstavnika omladinskog centra Vrnjačke Banje. Tamo sam bio 2 nedelje, iskustvo je fenomenalno, posebno na Rajninim vodopadima. Posle toga sam nastavio dalje sa srednjom školom, nakon nekog vremena uspostavio sam kontakt sa izuzetnom ženom koja je predsjednica Srpsko-norveškog društva, žena koja je glavna za Srbiju u uspostavljanju saradnje između Srbije i Norveške. I dan danas sam veliki prijatelj sa tom ženom i sa njenim suprugom koji su u Vrnjačkoj Banji i zadovoljstvo mi je zbog toga. Takođe sam postao član njenog društva, nakon nekog vremena upoznao sam i neke predstavnike norveške vlade i predstavnike norveških gradova, krenuo da komuniciram s njima. Oni su me pitali šta radim, čime se bavim, videli su da primenjujem neki rad na sebi, jer to je ono što je Aleksandra juče rekla, kako zračiš, tako i privlačiš. Tako da, brzo sam uspostavio te neke nove saradnje. Posle toga, predstavnici vrnjačkih novina su me isto kontaktirali, pitali su me da li hoću da radim neke reportaže o Vrnjačkoj Banji i u nekim gradovima što se tiče turizma, jer sam u srednjoj školi,
neke mini reportaže, ja sam prihvatio, radio sam za njih. Također radio sam neke reportažice i za bilten omladinskog centra koji smo po projektu BICIF-a radili. S druge strane, nastavio sam svoje školovanje i nakon nekog vremena dobio poziv sa Ohrida, isto preko omladinskog centra, da idem na obuku prve pomoći. Tako da sam otišao tamo, nedelju dana sam bio preko Crvenog krsta njihovog, tamo sam upoznao nove prijatelje, nove ljude, upoznao sam novu kulturu, naravno šetao Ohridom, šetao pored Ohridskog jezera, izlazio, video kako se prave Ohridski biseri, nakon toga i dalje sam nastavio svoje školovanje, naravno, maksimalno se posvetio svom školovanju jer ja sam upisao željenu školu, ono što volim i sve što volim ja radim iz srca. Ono što ne volim uglavnom ne radim ili ako radim mnogi kažu ti si fizički prisutan, psihički nisi. Ja im se naravno izvinjavam zbog toga jer volim da svima pomažem, ali neke stvari me nekad ne interesuju, tako da sam okrenut stvarima koje me zanimaju. Što se tiče rada na sebi, najviše sam krenuo da radim u Vrnjačkoj Banji, jer kažem da kad odete u neki veći grad, odmah je drugačiji stil života i za relativno kratko vreme menja vam se stil života. Tako da su veće mogućnosti, drugačiji su ljudi i ja kao ja radoznao, poznao sam mnoge stvari, upoznao nove ljude, krenuo da radim neke stvari na sebi. Tako da mi je to bilo Ono što, da biće tu pitanja, ali prije nego što odgovorim, ono što ja želim da bi, kako je tvoja okolina, kako su tvoji prijatelji odreagovali na to kada si ti počeo da radi se na sebi? Ono što se često dešava, recimo i meni se desilo, da ti prijatelji kojima sam bila okej pre toga, sad su oni nekako nestali iz mog života, da su ušli neki novi ljudi. Kako je to bila situacija kod tebe? Kako su oni odreagovali? A to se isto dešavalo i kod mene i dalje se dešava, ali ja nešto ne posvećujem mnogo pažnju tome. Ja sam bio u nekoj fazi brige i u nekoj fazi razmišljanja i non stop sam sam sa sobom razmišljao zbog čega se te neke stvari dešavaju, da li je problem u meni, jer možda je, tada sam razmišljao da je možda problem u meni što sam previše dobar. Ali ja sam prosto takav i nemam nameru da se menjam zbog drugih, jer uvek sam zato da ljudi trebaju da budu svoji, da slede svoje instinkte, da imaju svoj karakter i uvek se držim toga, moj karakter je ono što sam ja, a ponašanje drugih ljudi je ono što su oni. Tako da ja sam ja i ja naravno volim što sam to što jesam i naravno da volim što sam krenuo da radim na sebi i radit ću sve više i više na sebi. Naravno sve znači, sve važi i od mogućnosti, ali nastavit ću da radim na sebi i da se vratim samo na tvoje pitanje. Mnogi ljudi su otišli iz tog nekog razloga što su oni primetili neke promene velike na meni. Prvo u izgledu, zatim u ponašanju, u razmišljanju, nisu znali o čemu se radi, krenula su kod njih neka skeptična razmišljanja, krenule se neke priče za koje ja nemam potrebe uopšte niti da razmišljam o tome, niti da se dotičem na to, jer prosto me ne interesuje, znam ko sam, šta sam i koji cilj u životu imam, šta hoću da postignem i idem tim ciljem. Naravno, verom i strpljenjem idem ka svom cilju i nadam se najboljem. Tako da, I bit će tako. kod mene je situacija da ti ljudi koji su jednim delom otišli kod mene, pokušavaju sad na neke načine da se vrate, ali ja sam još uvek opet na nekoj distanci s njima, jer nema potrebe. Ako su oni sami odlučili na taj korak, nema potrebe nekog vraćanja, jer ja sam upoznao mnoge druge ljude, znam ko su, šta su, oni znaju ko sam, šta sam ja, znaju da uvek u svako doba dan i noći mogu da mi se obrate, da oko svake pomoći, da mogu sa mnom sasvim normalno da komuniciraju, da možemo da sarađujemo, da uspostavljamo nove saradnje, da širimo taj osmih i ljubav i kod nas i ka svetu i to je ono nešto stvarno što me ispunjava. Sjajno. Ono što te pitaju, koje tehnike koristiš? Da li koristiš zakon privlačenja ili ho'oponopono?
Recimo, to je prvi deo pitanja, pa ću posle čitati drugi. Obe tehnike koristim, ali kažem da sam relativno kratko u pozitivnoj psihologiji i relativno kratko sam u tim tehnikama, ali opet za to kratko vreme zadovoljan sam kako sam se snašao i zadovoljan sam s ovim tehnikama što sam počeo da koristim. Zakon privlačenja kažem da od uvek koristim, jer to je ono kako zračite, tako i privlačite. I ja sam uvek eto, imao taj neki zakon privlačenja, da sam privlačio mnoge ljude i da su mi ljudi i na nekim dešavanjima sami prilazili, zdravili se sa mnom, rekli vi jako lepo izgledate, vi zračite, vi pozitivno zračite, da li ste u psihologiji, da li se bavite modelingom, da li ste model. Onda imao sam razne neke stvari, ali neću da se hvalim jer ovo nije emisija za hvaljenje i nema potrebe za preterano neko hvaljenje. Ali ovaj, s druge strane, uvek sam za zakon privlačenja i smatram da zakon privlačenja deluje. Jer ja zakonom privlačenja upoznao sam mnoge ljude i zakonom privlačenja i dalje upoznajem mnoge ljude, razmenjujem kontakte i eto da se ne hvalim, ali u većem delu gradova u Srbiji imam po jednog prijatelja. Znači uvek bilo gde da se rađe mogu da se obratim, da budem kod njih, da komuniciram, da pričam i meni je to najveće bogatstvo. Jer ja čitajući na internet jednog mudraca koji je jako lepo rekao, ne trebate juriti za bogatstvom, novčanim bogatstvom, jer novac nije sve u životu i novcem ne mogu da se kupe mnoge stvari. Ali najveće bogatstvo kad u svakom delu svoje zemlje i sveta imate po jednu kuću. Nije on mislio na kuću mog vlasništva, da ja gradim kuću, već je mislio da gradim prijateljstvo, da imam bar po jednu kuću, po jednog prijatelja sa kim mogu da komuniciram, da se družim, da radimo na sebi, da, eto da, kad se nađem u tim nekim okolnostima i uvek da mogu da se obratim i da imam gde da odem. I da ima ko da me dočeka, naravno. Drugi deo pitanja je čije učenja pratiš i sa kojim učiteljima poistovećuje svoj rast i napredak? Pratim mnoga učenja, kažem da čitam i volim da čitam i imam svoju mini biblioteku i što se tiče psihologije i što se tiče drugog štiva knjiga. Što se tiče psihologije, volim te neke mnoge stvari, ali to je uglavnom rad na sebi, mentalni rad na sebi. Takođe volim što se tiče zdravlja, isto u toj nekoj grupi sam. Imam prijatelje koji su lekari, koji su u raznim profesijama, imam iscelitelje, imam ljude koji isto rade na sebi, imam travare, ljude koji su travari koji se bave pravljenjem čajeva za određene probleme, zdravstvene probleme, imam bioenergetičare takođe svoje prijatelje, imam mnogo, mnogo, baš imam prijatelje u mnogim profesijama, tako da ljudi kažu bilo šta da kome da treba mi odmah dajemo tvoj kontakt jer kažemo Miloš je taj koji je svestren i nema šanse da nema nekog da može da vam preporuči u vezi svega. Tako da... Miloše, rekao si da imaš malu biblioteku. Koje knjige se nalaze u tvojoj maloj biblioteci? Šta je ono što čitaš iz ove oblasti? Šta je ono što bi nam preporučio? Koja knjiga ti je baš onako bila sjajna? Knjiga koju bi ja preporučio, a i mnogi psiholozi, psihoterapeuti i moji prijatelji kažu da je to knjiga odrastanja je Mali princ. Ja tu knjigu uvek volim da čitam i uvek iznova volim da se vraćam da je čitam jer mislim da je knjiga fenomenalno i sa psihološkog aspekta i fenomenalno je ovako odrađena. Znači preporučujem Malog princa i zatim preporučujem neke knjige Zdrava ishrana, zdrav život, srce na 1001 način. Eto, to su neke knjige. Svako ko interesuje može da nađe mnoge knjige i na internetu i u samoj prodaji što se tiče psihologije, zdravlja, bioenergetike. Svi koji su zainteresovani vidjet će posle moje Facebook podatke, to jest moj Facebook profil, moju Facebook stranicu gde mogu da prate neka moja dešavanja, koja su česta,
stalna dešavanja i ukoliko su zainteresovani slobodno mogu da mi pišu inbox i o preporuci nekih knjiga, tako da ja imam veliki spisak i mogu im tada sa zadovoljstvom preporučiti te neke knjige. Ono što želim da te pitam, na koji način ti započinješ dan? Juče smo toliko pričali da se dan započinje sa zahvalnošću, odnosno Aleksandra je to pričala. Na koji dan ti započinješ? Na koji način ti započinješ svoj dan? Ja dan započinjem buđenjem, pa nakon buđenja 15 minuta je neko izležavanje, dolazak sebi, zatim spremanjem kafe, nakon toga naravno emisija Team Sinergija jutarnja kafa, posle toga vožnja bicikla 6 km, to nekad bude 45 minuta, nekada bude sat, sat i po, sve zavisi od mesta gde vozim biciklu i koliko se zadržavam, pošto prirodu mnogo volim i mislim da su sve promene u prirodi. Nakon toga doručkujem, posle toga završavam neke svoje obaveze koje imam, vidim svoj Facebook profil, vidim svoju Facebook stranicu, krenem da se dopisujem sa mnogim ljudima, sa ljudima koji mi se javljaju i sa mojim prijateljima. Nakon toga, pošto sam sad absolvent, kažem, imam još jedan ispit i diplomski, spremam taj ispit. Posle toga čitam nešto, onda se čujem sa društvom, dogovorim se, idem na kafu, upoznajem se sa drugim ljudima koji su kod njih, družimo se, širimo ta poznanstva, prijateljstva. Posle toga, obavezno meditacija 15-20 minuta, gde sve isključim, legnem, zatvorim oči i bukvalno sam sam sa sobom. Posle toga izađem napolje malo u prirodu, prošetam, onda vidim ukoliko imam još nekih obaveza da odradim, odradim, ako nemam onda budem na Facebook stranici, nešto čitam, nešto izučavam, izbacujem na svojoj stranici, kontaktiram s ljudima, pijem kafu, pijem sok, vodu, čaj i to je uglavnom to. Uveče gledam neki film, obavezno. Nakon toga, ukoliko ne izlazim, onda se pripremam za spavanje i to je to. Miloš, reci mi koju meditaciju koristiš? Koristim uglavnom razne meditacije sa YouTube-a, to su uglavnom meditacije za opuštanje, meditacije za spavanje, meditacije za prevazilaženje straha i to su relaks, uglavnom relaks meditacije. Da li pišeš zahvalnosti? Da, često pišem Kako da... zahvalnosti. Pišem i zahvalnosti, a pišem i neke afirmacije. Evo je jedna afirmacija od juče, samo trenutak. Ona glasi ovako: ja volim univerzum i zato mu širom otvaram vrata svog srca da uđe i ostavi mi radost, ljubav i mir. To je afirmacija koju sam ja juče napisao nakon meditacije, jer kažem da sam meditirao 15 minuta i meni su te misli došle tad i nakon toga sam napisao ovu meditaciju. Koristim zahvalnosti, non stop koristim zahvalnosti i koristim naravno i zahvalnost što se tiče Ho'oponopono tehnike, non stop pričam u sebi hvala ti, hvala ti, hvala ti, hvala ti, volim te, volim te, volim te i te neke stvari koji su alati Ho'oponopono tehnike. Zatim koristim takođe i alat iz Ho'oponopono tehnike, to je čišćenje vodom. Mislim da je izuzetna stvar i jako dobro od mene utiče i na moju psihu, i na moje razmišljanje, i na moje osjećanje. I prosto to je nešto što isto skoro praktikujem i praktikovat ću često. Ono što želim da te pitam, svakog od nas nekad se desi da imamo loš dan ili nismo onako raspoloženi. Šta ti radiš u tim trenucima ako želiš da se raspoložiš? Kako se vraćaš u svoj neki balans da jednostavno raspoložiš sebi da imaš jedan lijep dan? Šta je ono što ti radiš? Ja retko imam loš dan, opet kažem neću da se hvalim, ali trudim se da nemam loše dane, retko imam loš dan. Loš dan može da mi bude kada se iznerviram oko nekih stvari,
kada jednostavno upadnem u neku svađu, a ne želim da upadnem u tu svađu, jer ja se uglavnom ne svađam, po prirodi se ne svađam, već se povlačim i uvek se držim onoga pametnije, onaj koji se povuče, a ništa ne kaže, jer nekad reč može da bude i mač, a takođe lepa reč može da otvori gvozdena vrata. Tako da se ja povučem u taj neki svoj mir i onda razmišljam sam sa sobom i kažem: Miloše, ti si ono što jesi, slediš svoje stavove, slediš svoje instinkte i nisi za svađu i za raspravku. Tako da se ja uglavnom tak povučem u sebe i razmišljam o nekim pozitivnim stvarima, razmišljam kako ću da upotpunim to vreme, da li ću se čuti s društvom da pijemo kafu i da znam da ću biti nasmijen sa njima, jer moje društvo je uglavnom nasmijeno. Nama je osmeh od ujutru do uveče i mi se trudimo da osmeh bude tu, ili ću jednostavno uzeti neku knjigu da pročitam nešto, ili ću pogledati neku svoju stranicu, ili ću biti na svom profilu, dopisivati se sa svojim prijateljima, ili ću biti sa prijateljima na Skype-u, piti kafu preko Skype-a, kao što ja kažem, tako. Tako da se vrlo brzo raspoložim. Vrlo brzo se raspoložim, jer opet kažem, moj karakter sam ja, a njihovo ponašanje je ono što su oni. To je njihova vrednost, svoju vrednost. Kaže Ana, svaka čast na samokontroli, kad si u stanju da se povučeš na vreme iz konflikta, to mnogi ne mogu da kontrolišu. Da, zaista. Ono što ja želim da te pitam, koju knjigu trenutno čitaš? Trenutno ne čitam ni jednu knjigu, možda je ružno što to kažem, trenutno izučavam poklon koji sam dobio i koji mi je jako drag, evo samo ću da na trenutak pokažem. To je Azbuka biznisa, ne znam koliko se vidi, ali fenomenalna stvar, mini enciklopedica, svi neki termini u biznisu i u ekonomiji su na veoma lep i praktičan način objašnjeni. Trenutno to čitam. Zatim čitam novine Top zdravlje, Lekovito bilje, Psihologiju. Eto, to su neke novine koje izlaze na mesečnom nivou, koje su trenutno kod mene. Trenutno sam na kursu engleskog jezika, tu su mi rečnici engleskog, pored mene. I eto, to je to što, čime trenutno upotpunjavam neko svoje vreme i sebe. Da li si možda i koje seminare posećivao iz ove oblasti? Da li si na taj način dolazio do informacije ili koristio prvenstveno internet i ove naše misije kako bi se razvijao? Nažalost, seminare iz ove oblasti nisam posećivao, još uvek. Krenuo sam od interneta i još uvek stajem na internet, jer trenutno nisam u mogućnosti. Ja naravno kažem da ponašam se shodno svojim mogućnostima i nikad ne patim za neke stvari koje drugi imaju, a ja nemam. I nikad ne žalim za nečim što nemam, jer idem sa tim u životu da ako imaš veru, nadu i ako imaš ljubav u sebi i prema drugima, sve te neke stvari možda koje su ti u ovom trenutku nedostižne, imaćeš kad tad, imaćeš u nekoj skoroj budućnosti. Opet kažem, prilagođavam se svakoj situaciji i vaspitanje mi je tako, moji su uvijek pričali da ti skromnost uvek bude vrlina i bez obzira gde bio, bez obzira šta radio i u kojoj situaciji bio, uvek budi skroman. Znaj odakle si počeo i budi svestan dokle si došao. Tako da ja uvek kažem ljudima koji uspeju, odu negde sa strane ili kod nas uspeju, a promene se, dese se te neke promene zbog novca, da ne trebaju da budu takvi. Ja im kažem u oči, jer ja sam jako iskrena osoba i volim iskrenost, volim sa ljudima iskreno da pričam i ne volim iza leđa. I volim svako meni u oči da kaže i moje mane, i moje vrline, i sve ono što im smeta, jer smatram da tom komunikacijom možemo promeniti mnoge stvari i još više raditi na sebi. Apropo toga, samo da se vratim na svoju priču za ljude koji se promene, da promene se do te mere da više ne mogu da se prepoznaju i nakon nekog vremena oni sami u ogledalu uvide da nije to ta sreća
koju glume i s kojom se ponašaju. I ja se uvek držim toga, bolje biti car svojih misli, bolje biti srećan u maloj kućici sa malim stvarima koje su ti neophodne, nego glumeti sreću u vilama, u velikim kućama, a nisi srećan. Svestan si da nisi srećan, glumiš sreću, ali eto, to je nešto što loše utiče na ljude, ja mislim. I mislim da materijalna bogatstva nisu bogatstva koje mi trebamo da sledimo i koji trebaju da nam budu put u životu, već da su prijateljstva bogatstva, da je porodica bogatstvo, da je bogatstvo ono što ostaviš za sobom. Eto, to su neke stvari po meni. To su neka bogatstva i vrednosti, ljudske vrednosti. Ono što želim da te pitam, recimo za one koji možda sada gledaju ovu emisiju ili će pogledati naknadno i ovo će biti prvi snimak koji će pogledati ka putu na radu na sebi, šta je ono što bi njima rekao da, šta je ono što prvo treba da urade na tom putu, šta je ono što si ti prvo uradio i pa posle ti se onako život počeo menjati, počeo si ređati sve ove uspehe, šta je ono od čega ti smatraš da bi trebalo svi da krenu? Smatram da ljudi prvo moraju da nađu sebe, moraju. Uglavnom ne koristim reč morati, jer uvek sam slušao, moraš samo da se rodiš i moraš da umreš. To su mnogi pričali. I da plaćaš porez. Da, Ako si pravi ekonomista. naravno. Naravno i to, ali ni to ne rade mnogi, tako da neću da ulazim na tu temu politike, prvo nije ni tema, nije ni mesto ni vreme da pričam o tome, nema potrebe opterećivati se tim stvarima. Apropo svega, ja pozdravljam i poštujem svačija mišljenja i poštujem ljude koji se bave politikom i koji misle da im je politika pokretač i sve u životu, ako tako mislite svaka čast, takođe se solidarišem s vama, ali politika je nešto što ja neću da pričam o tome i nešto što meni ne interesuje. Mene interesuje trenutno sada pozitivna psihologija i interesuje me da završim svoj ispit i da završim diplomski i naravno da krenem u nove svoje pobede i da krenem da obogaćujem svoju karijeru i da obogaćujem svoj put. Tako da to su neke stvari o kojima neću trenutno da pričam. Smatram da ono što preporučujem ljudima, da se vratim na temu, preporučujem da se pronađu. Prosto da se pronađu i u sebi i da se pronađu ovde na svetu, da shvate, sami da shvate, da sednu i da razmišljaju, da postavljaju pitanja ko su oni, kojom namerom su na svetu, šta oni to lepo šire, šta lepo dele drugima, koju korist imaju od drugih, ne mislim na korist interesa i sve ove stvari koje se dešavaju u današnjem vremenu, već mislim koju korist imaju o napretku i radu na sebi od drugih, koji im je cilj. Ja uglavnom kad komuniciram s ljudima i kad se prvi put upoznajem s ljudima, ja ih prvo pitam čime se bave, a onda kad mi kažu čime se bave, ja ih pitam koji im je cilj u životu. Jer ja sve prihvatam i podržam. Takođe, član sam mnogih udruženja u Srbiji i inostranstvu, mnogih nevladinih organizacija, jer kažem da ja radim na međunarodnoj kulturi, međunarodnoj saradnji, širenjem osmeha, ljubavi i svih tih najlepših stvari. Kod mene ne postoji diskriminacija ni na jednom osnovu i trudim se da nikad i nikad neću da imam tu diskriminaciju. Trudim se i trudit ću se da mogu sa svakim da sednem i da popričam, bez obzira koje rase, koje veroispovesti, koje seksualne opredeljenosti i sve te neke stvari takođe koje još uvek spadaju, jer čovek je ono što je iznutra i što čuješ i osetiš od njega. S druge strane, kažem da takođe trebaju da postave pitanja koji im je cilj, kako pravilno trebaju da idu do tog cilja, jer nepoštenim stvarima, nepravilnim stvarima i stvarima koje nepravilno utiču na njihov
i naš život ne mogu daleko stići. Možda mogu početak, možda to deluje. Svaki početak je i težak i lep, ali ako ne radiš na sebi, ako neke stvari ne održavaš, ako se ne trudiš, ako ne slediš svoje instinkte, ako svakog dana ne pročitaš nešto novo, ne ustanoviš, ne pričaš sa nekim novim ljudima, ne razmenjuješ iskustva, ne prihvataš neke stvari, ne možeš daleko da stigneš. Mislim da je upornost, volja i ljubav velika stvar prema mnogim stvarima. Naravno, angažovanost i akcija. Kod mene je non stop akcija. Ja kad nisam u selu, kad sam u nekom gradu, ja sam non stop u akciji. Ja sam i uglavnom u društvima gde sam, i sa strane sam, i kod svojih prijatelja sam, imam mnoge prijatelje koji drže prodavnice, koji imaju firme, koji drže butike, koji drže zdrave hrane, koji drže mnogo nekih stvari, također neću dalje da se hvalim, zatim imam udruženja gde sam član, kod kojih vrlo rado odem, popijem kafu, non stop me zovu, smejemo se, pričam, upoznajem nove ljude, radim projekte, uglavnom trudim se i radim projekte, moguće je da sutra dan i budem projekt menadžer, jer mi je to i neka želja da se oprobam i u projekt menadžmentu, organizacije i mnogih stvari. Tako da je, to su neke stvari. Hvala Ana, pozdrav iz Miloševog sela, iz lepog Miloševog sela. Miloše, pitaju te koliko imaš godina, hajde otkrij. Ja imam 23 godine. 91. sam godište, imam 23 godine i relativno sam mlad. Znam da će svako reći da sam mlad. Ja uživam u svoje mladosti i u životu se ne držim godina, držim se duha. Držim se onog našeg deteta u nama, našeg duha. Možeš imati 50, 60, 70, 80, 90, 100 godina, ali ako nemaš neki duh i ako nemaš tog nekog, to neko dete u sebi koje te tera na neke stvari, mislim da živiš, ali prosto to nije neki život koji ja podržavam i nije neki život koji ja preporučujem i savjetujem. Ali opet kažem, solidarišem se sa svačijim odlukama i sa svačijim mišljenjima. Ono što još žele da čuju u tebe, kaže Daniela, tako ma čovjeka tako pravilno shvatio život, na putu je da postigne vrhunsku karijeru. Ako možeš da nam otkriješ šta bi želeo da budeš, koji je tvoj cilj u životu? Moj cilj u životu, pa ja imam više ciljeva. Ali prvi cilj u životu mi je naravno da nađem posao, ne znam da li će biti u početku odgovarajući, ali da nađem posao koji ću iz ljubavi raditi, da krenem da gradim tu neku karijeru, da nastavim s ovim stvarima koje ja volim da radim, da naravno uspostavim još više prijateljstava i komunikacije sa mnogim ljudima, da oformim svoju porodicu, to mi je takođe cilj, da se porodično ostvarim, da širim tu ljubav dalje, osmeh, da ostvarim neko svoje bogatstvo u porodičnom smislu, pa i u materijalnom, da nastavim da izučavam pozitivnu psihologiju, da posećujem seminare, da prihvatam druge ljude, da vršim promjene na sebi i dalje i da ne dozvolim da promjene mene menjaju, već da sam sebe menjam. I to su neke stvari, kažem da imam više nekih ciljeva, ali to su neke stvari. Ja ne volim uglavnom da planiram i ne prihvatam te neke planove i ne prihvatam plan B. Jer mislim da svako ko ima plan B, a svako se hvali i svako se ponosi tome, bar ja sam bio u tim situacijama, da mi se hvale i kažu imamo plan B. A ja ih pitam, zbog čega imate plan B? Ako živimo u sadašnjosti i ako smo sada i ovde, zbog čega imate plan B? A oni me gledaju, čudno me u početku gledaju i onda mi odgovaraju, život nije ništa ako nemaš rezervu i ako nemaš neki plan. A ja kažem, život je sadašnji trenutak i život je ono sada.
kako živiš sada, kako se ponašaš, kakvu energiju sada širiš, koje ljude sada prihvataš, s kojim ljudima sada komuniciraš. A nema potrebe za nekim planom. Možemo svi da planiramo, možemo da maštamo, ali nema potrebe. Mislim da sve što je spontano, da je jako dobro. I meni sve spontane stvari u životu koje su se desile, najlepše su. Najveći su, a utisak na mene ostavili i neke doživljaju u svom srcu i te neke stvari o kojima mogu da pričam. Tako da trudite se ljudi da nemate plan B, jer ako imate plan B, remetite plan A, remetite sadašnjost i remetite sadašnji trenutak razmišljenja, preteranim razmišljenjem i maštanjem o budućnosti. Hvala puno Miloše što si ovoga jutra bio sa nama i što si podelio svoju priču. Iskreno verujem da je sve vas Miloš ohrabrio da dođete i vi da ispričate svoj put promene, da ispričate vaše iskustva. Kažem, mnogi od vas su mi pisali da želite da čujete i ovu stranu priče, to ćemo vam omogućiti u ovoj drugoj sezoni. Snežana, čujemo se posle emisije, možemo se odmah dogovoriti kad ćeš nam ti biti gošća i kad ćemo se družiti sa sobom. Javite se, pišite mi inbox sad odmah posle emisije, dogovorit ćemo se ko će kada biti u emisiji. Zaista bih voljela i želim i ja da čujem i vašu priču, da čujem kako ste vi krenuli. Vi već znate moju priču, vi znate kako smo mi krenuli. Hajde dođite i vi ispričajte i kažite nam kako izgleda ovaj vaš put promjene i u kom pravcu želite da se krećete. Hvala vam puno što ste bili ovoga jutra sa vama, sa nama. Miloše, da li imaš još možda neku poruku za nas ovako na kraju ili misliš da si rekao sve što si želeo i da ti se zahvalim što si bio ovdje s nama. Ova jedinice, nulice, to je kod nas virtualni aplauz, to je sve za tebe. Naravno da imam poruku i ova poruka je specijalno pripremljena za gledalce, za ljude pozitivnih shvatanja, dobrog raspoloženja, dobre volje, za ljude koji rade na sebi, za ljude koji su pozitivne psihologije, za ljude koji imaju svoj cilj u životu, za ljude koji su pronašli sebe i za ljude koji shvataju šta je život i kako ga treba živeti. Poruka glasi: postoji vreme kada morate ili trebate da birate između okretanja nove stranice ili zatvaranja knjige. Eto, to je moja Hvala. poruka za kraj i ono što želim da im kažem, a to je da iz svog iskustva nekad je možda bolje otvoriti i novu stranicu, krenuti nešto iz početka i krenuti u neko novo iskustvo, nego zatvoriti knjigu. Jer jednom kad se knjiga zatvori, teško je da se više otvori i teška je mogućnost da se otvori. Tako da Hvala. menjajte se, promene su ono što su u vama i oko vas, promene su svuda oko nas. Nemoj da dozvolite da promene menjaju vas, već menjajte se vi. I stvarajte promjene, budite srećni, budite nasmejani, radite na sebi, vežbajte, imajte pozitivne misli, družite se, provodite što više vremena u prirodi, jer priroda može mnoge stvari da nam prenese i da nam kaže. Najbolje uživanje je u prirodi. Hvala puno Miloše na ovoj divnoj poruci što si ovoga jutra bio sa nama i što si podelio svoju priču. Hvala svima vama sinergisti što ste i ovo prepodne odvojili da popijete sa nama jutarnju kafu. Dolazi nam vikend, iskoristite ga na najbolji mogući način. Ja vas čekam već u ponedeljak u 10:10, a u ponedeljak posle jutarnje kafe kreće nešto novo, 14 lakih koraka ka promjeni, o čemu se radi, šta će to biti, pratite stranicu Team Sinergije Jutarnja kafa, ako još niste lajkujte je i pratite, odnosno pridružite se našoj grupi Sinergisti koja je od skora u funkciji. Prijatan vikend želimo svima, uživajte, jedan divan dan vam želim i vidimo se u ponedeljak u 10:10. Veliki pozdrav svima.